dakle, ja već počela razgovor sa gostom. Gost jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus jutros je Željko Obrenović, profesor književnosti u Tehničkoj školi u Valjevu, ali i književnik. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, povod praktično da pozovemo jutarnji program bio je mail koji smo dobili od vas i u kome nas obaveštavate o tome šta bi bilo dobro pogledati od filmova, ali i pročitati od knjiga, i to je neka lista koju retko ko pravi ovde u Valjevu, i s obzirom da je počeo zimski raspust, pomislila sam da bi bilo dobro obavestiti i mlade ljude koji ne idu nigde tokom ovog zimskog raspusta i ostaće ovde u Valjevu, a mogu i na taj način da provedu deo svog vremena gledajući filmove i čitajući knjige. Pa evo, dakle, šta je ono što se našlo na toj listi? Pa meni je zanimljivo, najprije bih rekao, te liste uopšte. Ja sam to počeo pravim pre više od 10, možda nekih 15 godina ima, kada sam počeo malo odlučnije i da čitam i da gledam taj neki program i svesnije, da kažem, ne samo onako kako bih to nešto zatekao ili negde pronašao. I onda sam shvatio da bih volao da imam neki presek na kraju godine toga šta sam to ja čitao i gledao, sa nekim komentarima koji su uglavnom rečenica dve, da bih mogao da pogledam to nekom narednom periodu i vidim i šta je to bilo i kakav je moj odnos bio prema tome i da li se on promenio. I to je tako prešlo u neku tradiciju ili rutinu da tamo krajem decembra počnem da sastavljam te liste i između ostalog, pošto imam te neke mailing liste od nekoliko hiljada mailova na koje pošaljem da bi neki ljudi koje poznajem ovako ili onako, a da su zainteresovani za to, mogli da pročitaju šta sam to pisao, i onda mi se posle ljudi javljaju i kažu: super ti ona lista, ja više ne znam uopšte nikoga imam, sve tako je bilo i sa vama. Tako da te liste su meni jako drage i obično kada sastavljam tu novu listu vratim se unazad nekoliko godina pa onda pogledam šta je tu sve bilo, koliko mi se ukus promenio, koliko mi se promenila percepcija, i mislim da to može da bude zanimljiv eksperiment i da se čovek i na taj način posmatra neki svoj razvoj. Ove godine sam i takođe ispratim i to da šta se tu menja u čitalačkim navikama i u odnosu prema knjizi i kako pričamo o knjigama, količini pročitanih knjiga i slično. Tako da primetio sam možda u posljednje 2 godine recimo da čitam mnogo više na srpskom i u prevodu nego što je to bilo prethodnih skoro 10-ak gde sam uglavnom čitao na engleskom, jer me zanimalo opet puno knjiga koje nisu bile dostupne u našim knjižarama, odnosno kod naših izdavača, a opet s druge strane i zbog kvaliteta prevoda. Tako da sad primećujem tu neku promenu i drago mi je zbog toga, jer ipak jezik na kojem govorimo, jezik na kojem ja pišem je srpski i onda je mnogo teško čitati na stranim jezicima u velikoj količini, a ne poprimiti i loše strane tih jezika, odnosno loše u odnosu na naš jezik, jer su ipak različiti, mislim, na njihove konstrukcije i slično. Tako da ove godine čitao sam Nabokovljeve Sabrane priče, prvi tom koji je objavila Dereta, sada je nedavno objavljen i drugi tom, ali još nisam stigao da ga pročitam. I sad kada pričamo o Nabokovu, verovatno je svima prva asocijacija njegov roman Lolita, koji je izazvao tolike polemike i dan danas ih izaziva. Naravno, svakome ko ima naročito žensko dete, kao što sam i ja, je gnusno čitati o takvim pedofilima i o takvim monstrumima, ali s druge strane to je fenomenalna knjiga i jednostavno se to ne može odvojiti i ne može se to oduzeti. I naravno, to mu je najpopularnija knjiga, verovatno i najbolja, ali zanimljivo je što je, barem kod nas, on kao pripovedač mnogo manje poznat, a te njegove pripovetke su vrlo visokog kvaliteta. Također mi je zanimljivo kod njega što
je imao tu neku želju i žar da se vraća na svoja dela koje je napisao pre više decenija, da ih prevodi kada je prešao u Ameriku i počeo piše na engleskom, da ih prevodi ili da vrši ozbiljnu redakturu prevoda koje je radio njegov sin ili neki drugi prevodioci i da se bavi tim pričama ili romanima kao da su juče napisani. To je neobično, jer većina pisaca, uključujući i mene, uglavnom, znači sve ono što je napisao i pre mesec, dva, tri, a da ne kažem godinu, dve ili 10, smatra već nečim jako davnim, prevaziđenim, na što ne želi da se vraća. On je imao tu tendenciju da se vraća na sve svoje priče koje je napisao u studentskim danima, recimo, i to mnogo decenija posle toga. Ali opet je zanimljivo, čitajući te njegove priče, uopšte se ne vidi ta razlika. Možda zato on i sam shvatao koliko je genijalan i da jednostavno, naravno, neke su bolje, neke su lošije, ali mi imamo utisak da čitamo tih 400 i nešto strana, da čitamo jedan roman, jednu priču koja je na neki način isparčana tako na neke druge. S obzirom da ste profesor književnosti, postoji školska lektira. Kada radite sa đacima, sa njima, pretpostavljam, razgovarate prvenstveno o tom školskom gradivu, ali i o svemu onome što ih interesuje. Kakav je vaš neki zaključak na osnovu tih razgovora sa njima? Kakva su njihova interesovanja uopšte? Imali želje za čitanje? Pa, moj utisak da se taj neki procenat ljudi koji stvarno čitaju nikada nije ni menjao. Dakle, oni koji su ranije čitali više ili kada se govorilo da je procentualno više onih koji čitaju, mislim da su jednostavno tada taj veći broj njih čitao knjige zato što nije imao drugu zabavu. Jer nije bilo ni interneta, nije bilo toliko kanala, nije bilo kablovske, nije bilo YouTube-a, nije bilo Facebooka, Instagrama i svega onoga što pomaže danas da se ljudi zabave. I tako da mislim da su mnogi čitali iz nužde, jer nisu imali šta drugo da rade, a opet su tražili nekakav vid zabave. Tako da mislim da se i dalje taj neki broj ljudi koji stvarno vole knjige i koji stvarno vole baš knjige, a ne samo vid zabave ili način prekraćenja vremena, uvek isti. Tako da mislim da se tu ništa nije nešto znatno promenilo i ljudi koji, mislim da mlade ljude prvenstveno, dakle o srednjoškolskom uzrastu pričamo jer radimo u srednjoj školi, čitaju u nekom procentu koji mislim da je uvek bio isti. Tako da možda čak i da je sad veći nego kada sam ja išao u školu. Koliko god to sad se mnogi ne bi složili, a imam, mislim, odgovor i zašto je to tako. Naime, u to doba kada sam ja bio srednjoškolac, jako je malo bilo prevedenih knjiga koje su bile ta neka zabavna literatura, kažemo, ili pop literatura. Kada uđemo u biblioteku tih nekih 90-ih ili poznih 90-ih, uglavnom smo zaticali klasike i to je manje više bilo to. Sjećam se od Stephena Kinga roman To, da nekoliko desetina meseci mislim da sam tražio kada će se pojaviti, jer su bio jedan jedini primerak tog dvotomnog izdanja. Zatim sjećam se da su me Gospodari prstenova zainteresovali, iako nikad nisam bio njihov ljubitelj posle, ali da sam isto godinama bukvalno čekao kada će se oni pojaviti tamo. Dok sada kad uđem u biblioteku, to je potpuno drugačija slika. Sada ima puno izdavača koji objavljuju savremenu literaturu, pod navodnicima komercijalnu literaturu i uopšte, dakle, neku tu zabavniju literaturu koja bude mnogo privlačnija nekome u tom uzrastu nego što će to biti bilo koji klasik ili skoro bilo koji klasik. Ali evo, kada ste na času i kada razgovarate sa učenicima o knjigama koje su pročitali, da li uočavate da postoji tendencija ka određenoj vrsti te nove literature, ne znam, epska fantastika ili jednostavno, evo, pomenuli ste u to vreme neko kada su se čitali više klasici, da li se sa novim generacijama mladih ljudi može razgovarati i o klasičnoj književnosti ili su ipak više okrenuti ovim novim savremenim tendencijama?
Pa naravno, mislim da je neko ko je bistra osoba i ko ima izrađen neki kritički sud i ko čita dosta, može vrlo lako da proceni kvalitet neke knjige, bez obzira da li mu se ona dopada ili ne. Ja sam u srednjoj školi isto mogao da procenim kvalitet nekih klasika, ali mi isto tada nisu bili toliko zanimljivi jer je bilo nešto što je meni tada bliže, draže, provokativnije ili kako god. Naravno, kod njih se uočavaju ti neki paterni čitanja i interesovanja i to je, kao što ste pomenuli, epska fantastika je prilično zauzela taj neki prostor koji je njima rezervisan za knjige i književnost. Ima tu nekih i domaćih autora, ima i stranih, ali najčešće kad vidim da neko od njih izvadi neku knjigu na klupu, to bude knjiga od 1000 strana i koja je uglavnom epska fantastika, što je opet zanimljivo jer danas kada se tako malo ima vremena, kada je koncentracija poremećena ili tako bar kažu, očekivali bismo neke knjige od 100, 150, 200, 300 strana najviše, međutim to su te knjige od 700, 800 strana i to koje su samo prvi deo nečega što možda ima i po 10 nastavaka. Je to virtualizacija stvarnosti, bežanje, ponekad na to liči? Pa moguće, mislim, taj eskapizam meni uvek bio nekako neodređen, jer nikad nisam mogao da prihvatim to stvarno kao nekakav portal kroz koji ljudi prolaze u neki drugi svet i stvarno zaboravaju na svoje probleme. Još Toma Akvinski je pričao da je retko imao pravi neki mir, osim sa knjigom u nekom ćošku kada zaboravi na ostatak ovog gnusnog sveta. Tako da, ne znam, ja nisam nikada književnost doživljavao na taj potpuni eskapistički način. Naravno da je postojalo nekim delom i to, ali meni je književnost prvenstveno uživanje u nečemu i izmeštanje, ali ne na taj bukvalan način, nego je jednostavno prihvatanje toga da u ovom svetu može postoji nešto što je apsolutno besmisleno. A pritom mislim na književnost, ali ne besmisleno kao bezvredno, nego besmisleno jer nije nužno. Mi moramo da jedemo, mi moramo da se obučemo, to su neke stvari koje su nama neophodne, ali književnost, umetnost, one su apsolutno u tom smislu besmislene, ali su zato prelepe jer pokazuju tu ljudsku stranu koja je iznad tog životinskog, koja je stvorila nešto što ne mora... Koja je smislena u suštini. Koja ne mora da postoji, ali zapravo hrani nama dušu, a izgleda da je to nešto što nam je podjednako vredno, barem pojedinima, koliko i to šta ćemo pojesti i šta ćemo obući. Evo, moramo da kratimo priču. Šta biste preporučili za ovaj zimski raspust, eto mladi, da pročitaju i da pogledaju nešto što bi moglo da ih zainteresuje, ali ne previše. Prvo da možda kažem za filmove i TV serije, jer to ih sigurno više zanima od knjiga. Prokletstvo kuće na brdu, sjajna Netflixova TV serija koja predstavlja neku vrstu obrade ili nadogradnje romana Shirley Jackson istoimenog, koja je modernizovan, koja nije ni po čemu obećavala da će da bude dobra, jer je skrnavljenje njenog dela, odnosno potpuno odstupanje, ali je ispala potpuno na svojim nogama, na čvrstim temeljima, neverovatno ispripovedana, sjajno režirana, u svakom slučaju nešto što je potpuna preporuka i za nekog ko voli horor i za nekoga ko voli dramu, jer je ovo mnogo više drama nego pravi horor, ali također ima veoma zastrašujućih momenta. Potom serija Happy koja je rađena po, nema veze sa televizijom, rađena je po stripu Granta Morrisona i on je bio također jedan od scenarista i te serije. I ovdje je zanimljivo jer je u pitanju serija koja je adaptacija stripa koji je opet apsolutno delovalo nemoguće adaptirati. Jer imamo neke stripove koji su bliski TV-u ili knjigama i koje apsolutno nam je jasno da mogu da se adaptiraju. Međutim, ovaj strip je bio nešto toliko stripovsko da su svi čitaoci bili ubeđeni da je to nemoguće preneti na TV. Uspeli su i to treba također pogledati, jer imamo s jedne strane čoveka koji je plaćeni ubica, s druge strane imamo zamišljenog konja koji je animiran i koji s njim priča, a ne možemo da znamo pola vremena da li on stvarno postoji ili ne.
Recimo, te dve serije su sjajne. Vavilon Berlin, takođe Tajferova ekranizacija istoimenog romana, odnosno serijala, predstavlja nešto izuzetno za sve ljubitelje i krimića i istorijskog filma. Apsolutno savršena rekonstrukcija međuratnog Berlina, od garderobe preko te prljavosti i te neke atmosfere očaja. Zatim, od knjiga bih preporučio možda, ako govorimo o srednjoškolcima, pošto me uvijek pitaju šta bi moglo i uglavnom pominju trilere i fantastiku, recimo roman Grad i grad Čajne Mjevila, koji je izašao pre nekoliko godina, ali se može naći. Sjajan roman, po meni možda najbolji roman koji kombinuje fantastiku i naučnu fantastiku i fantastiku sa krimićem. Zatim, moram da preporučim jedan klasik koji nije u lektiri, ali je u pitanju knjiga Srce tame Josefa Conrada, koja je opet ima skoro 100-ak strana, možda malo manje ili više, zavisi od preloma, i svakako predstavlja jednu od najbitnijih knjiga u istoriji književnosti, pročita se jako brzo, a može se, svakim vraćanjem se otkrije nešto novo i ja joj se često vratim. Eto, neka bude, to je sasvim dovoljno za ovih 10-ak dana koliko traje raspust, a Željko Obrenović je književnik. Evo, da podsjetimo malo šta ste napisali u prethodnom periodu, šta sada radite. Pa, dakle, romane koje sam do sad objavio, Srpski psiho, zatim Talog i Kameno jezero koji je još aktuelan i strip Cartoon City koji je i na engleskom i na srpskom objavljen. I dalje se bavim promocijom i Cartoon City-a i Kamenog jezera jer za njih ima interesovanja. Cartoon City je, dakle, rekoh, preveden i na engleski i pre nekog vremena je, pošto je za početak bio samo u elektronskoj formi za inostranstvo, sada postoji i u štampanoj, tako da se može širom sveta nabaviti, što je meni naročito drago, jer na taj način se vidi koliko možemo da prevaziđemo granice i svog jezika i kulture i svega. U prethodnoj godini nisam objavljivao ništa obimnije, 2-3 priče u nekim časopisima Buktinja, antologiji Krik 2, Čuvari zlatnog runa i 2 priče koje treba uskoro da izađu na sajtu Amazon na engleskom. Tako da za sad toliko. A evo, strip, koliko su, kad ste pomenuli strip, samo kratko, koliko su mladi i danas zainteresovani za strip, znamo da u biblioteci ima i ta škola, radionica stripa, pa evo, vaše neko iskustvo iz prethodnog perioda u radu sa mladima u toj oblasti. I tu mislim da se situacija dosta popravila i da su opet izdavači dobrim delom odgovorni, jer za razliku od tog nekog mog detinjstva, koji opet nije pravi pokazatelj, jer je u tih 90-ih već počelo sve to da se osipa, ja sam već bio neki posljednji Mohikanac koji je jurio te stripove po trafikama gde su oni stigli ili od nekih starijih poznanika, komšija, rođaka i slično. A posle već u srednjoj školi, mislim da osim mene u mom razredu konkretno niko nije za stripove ni znao, kamoli ih nešto naročito čitao. Dok sada se to promenilo i imamo s jedne strane te jeftine stripove na trafikama koju mladi uglavnom čitaju jer su im dostupni i čitaju ih, stvarno ih čitaju i to tiraži i govore, a s druge strane imamo te ozbiljne izdavače koji rade stripove koji su bliski knjigama, koje su sjajne izdanja u tvrdim povezima, broširana i često mnogo bolje izgledaju od stranih, originalnih izdanja i dešavalo se da ti autori kada dođu kod nas nekom prilikom ne mogu da veruju koliko je izdanje lepše od onog koje je izašlo u njihovoj matičnoj zemlji. Tako da svakako postoji interesovanje i s jedne strane, dakle, imamo te nove generacije koje polako ulaze u svijet stripa, a sa druge strane imamo te starije koje kada vide u knjižarama ili na nekim salonima ta nova izdanja požele da ponovo uzmu nešto u ruke i da pročitaju ono što su voleli u mladosti. Hvala vam, Željko, na ovom gostovanju u jutarnjem programu i evo zaista to što ste rekli verovatno će iznenaditi mnoge koji tvrde da mladi sve manje čitaju
vi kažete da vaši učenici ipak čitaju i da je taj broj praktično dođe isti uvek u periodima, samo eto, naravno, postoje neke razlike što se tiče toga šta žele da čitaju. Hvala vam još jednom i naravno bit će prilike da razgovaramo u narednom periodu i nešto više o tome.